kakve god reforme da preduzimamo, šta god da se zbiva, dragi prijatelji, imajte u vidu jednu stvar koju vam garantujem. Penzioneri će biti poslednji u čija će prava bilo ko smeti da dira u državi. Bolje s naše grbače da se skida sve što može, a penzionerima nema šta da se uzima. Plate i deo penzije biće manje od novembra, a to smanjenje trajeće dok se ne obezbedi stabilan privredni rast, najavljuju u vladi. Vučiću, pederu! Što me ne interesuje predsednička funkcija, mesto predsednika Srbije neću da budem, neću političke kalkulacije da pravim nikakve. Ne zanima me to. Odlučio sam se da prihvatim kandidaturu za predsednika Republike Srbije. Vučiću, pederu! Ja mislim da imamo najpismenije ljude, samo što o tome nikada ne želim da govorim. Bespilotni vazduplohovi, bespilotni vazduplohov ili bespilotnog vazduplohova, bespilotne vazduplohove. Bespilotnih vazduplohova. Kompletan idiot. Ponekad sedim sa prijateljima i kažem, hajde da damo negde neki komentar i uopšte ne možemo da dobijemo telefonski kontakt kad se kaže šta želiš da kažeš. Žao mi je što ja kao mašinski inženjer moram da ga učim. Ja mislim da imamo najpismenije ljude, samo što o tome nikada ne želim da govorim. Za razliku od vlada bivšeg režima koji su se viđali samo u televizijskim studijama. Volim ove novinarke koje ovako lako kleknu. Ja sam, mislim, bio jasan malo pre, jedino se teleprontujem. Kompletan idiot. Što se tiče gospodina Miloša Vacića, dovoljno je da odete na zvanični sajt Kancelarije za Kosovo i Metohiju i da vidite ko su moji saradnici izabrani na vladi. I dovoljno je da pogledate i sistematizaciju Kancelarije za Kosovo i Metohiju kao službe vlade, pa ćete vidjeti da tamo ni ne postoje savjetnici. Ali... A vrlo ste ćutali kad sam vas pitali ko vas je zvao da dođete u kancelariju. Srbi iz Kosova i Metohije su me zvali da dođem. A oni su vas zvali. Jeste, oni su me zvali da dođem u kancelariju. Rekli su nama treba Miša Vacić i država Srbija im je odgovorila i priuštila Mišu Vacića. Ja se treba dobijem potpuno oslobađajuću kaznu. Kompletan idiot. Ja mislim da imamo najpismenije ljude. Nego smo svemirskim godinama udaljeni. Sedam osoba nastradalo u padu helikoptera koji je prevozio bolesnu bebu iz Raške u Beograd. Na akciju spašavanja bebi iz Novog Pazara sam također jako ponosan. I ponovo bih naredio tako isto. Kompletan idiot. I vi stanete, pogledate u nebo i pitate se, je li moguće da vas slušate?